Došli u drugu sezonu Spectral UHC-a. Dakle, za one koji ne znaju, UHC je vrsta igre u kojoj se igrači random teleportuju po svetu, preživljavaju, skupljuju resurse i zatim dolaze na centar i bore se. Ali sa jednom malom promenom, a to je da se healthy ne regenerišu prirodno. Dakle, ako hoćete da se regenerišete, morate da pojedete zlatnu jabuku ili da popijete napitak. Ova sezona se, za razliku od prošle, igra FFA, to jest nemamo ni jedan tim, svako igra za sebe i traje, znači, CUHC 2 sata i epizode traju po 20 minuta. Pa, hajde da počnemo. I veliki pozdrav svima, dobrodošli u drugu sezonu Spectral UHC-a, ljudi moji, oh my god, gdje smo se sponali? Ovo nisu istine, znači moramo naći taj motherfucking chest. Ako ga mognemo naći ovdje kod villagera, mada ne vjerujem. Da li smo sve provjerili, pošto se ovdje može naći dosta dobrih stvari. Ali koliko vidim, nema ništa, tako da idemo, znači, ova drva posjeći. Druga sezona, free for all, je ova su srca zbagovana, ne znam ja zašto. Ali okej. Kao što vidite igrače, pogledajte sve šta je, kako je. Džić se potrudit naravno i ove sezone da, ono, da bude makar u top 5 ako nas neko ne zezne. Naravno to mislim, pa ćemo vidjeti. Dosta sam bukvalno vježbao i sada kada bi nam dropalo ovdje nešto, ja bi ljudi moji odvalio. Znači kada bi nam dropalo Apple, idem odmah mine da tražimo gold i sve. Tako da valjda ćemo imati sreće malo ove sezone sa rudama. I ono, vidjet ćemo. Dosta igrača dobrih, dosta igrača dobrih ima. Ja sam malo umoran, bio sam na terminu, igrao sam fudbala i ono, baš sam se umorio, tako da pokušavati se skoncentrisati koliko god mogu. Tako da ono, idem uzeti ovdje malo stona i vidjet ćemo. Šta će da bude, ovi svi pričaju dole, ali nema veze, to nije bitno sve. Ovdje ćemo se potruditi, znači da uzmijemo nešto. Koordinate nisu loše, tako da vidjet ćemo šta će da bude. Da, ovaj već za PvP govori buras, pa nisu normalno. Svašta. Okej, nema veze, to ćemo mi... sve, znači dosta sam vježbao UHC, tako da potrudit ću se znači za vas i za sve da to bude u fullu. Evo ga, znači već smo dobili feder i to sve, moramo paziti na hranu. Ok, ovdje imamo konja, što je dobro, što je znači ono dobro, ajde da kažem. Pokup ćemo sve ovdje, kao što vidite, ova tekstura je predobra za UHC, pošto ono, imamo kao fazu, nemamo gamu uključen, ali custom colors nam je uključen na teksturi, što je ono, lakše je da se primijeti sve, tako da nam ne treba, torčeva i to slično, i vidjet ćemo kako će da bude, jel? Sve ćemo, znači, ovo poskidati, pošto nam treba, bukvalno nam treba dosta Apple-ova za ovaj UHC, pošto ono, nećemo da failamo toliko, nećemo da budemo botovi, jel? Provjerit ćemo sve što smo skinuli, pošto moram da budemo sigurni makar jedan ili dva gapla, tako da bježi G. Lol. Ja sam ovdje prvi zauzio, tako da ono... Mm.
Nikola neka ide gdje god želi, ali ne može biti blizu. Ok, valjda ćemo dobiti koji Apple, pošto mi je to cilj. Valjda ćemo dobiti, ne znam, nisam siguran, volio bi, ali ok. Ajmo još malo pokupiti, ako ne dobijemo ništa. Moramo dobiti makar jedan Apple, pošto ako nađemo golda negdje bit će vrh. I ono, onda će nam to biti loše. Ok, imamo dosta znači stvari sada oko ovog vuda i to. Tako da valjda ćemo imati sreće da dobijemo taj koji Apple, pošto nam je to bitno. Valjda ćemo dobiti, makar jedan, znači, dobar. Svašta. Koji kid? Ko je ovo? Lol, happy noob. Lol, svašta se dešava. Lol. Svašta. Pa mogu bi se mi buraz moj prestrašiti malo, šta misliš? Ali ovdje ne dropa se ništa, bukvalno. Ništa ovdje džu neće da dropa. Oh my god, ne vjerujem ljudi, ne vjerujem, nisu istine, stvarno. Stvarno nisu istine. Svašta. I šta sad ja moram, znači, sada ja moram da idem negdje. Negdje da se uštekam. Ali, okej. Okay. Uštekat se, nije frka. Nije to toliki problem za Gija, jeli. Potrudit ćemo se, kao što sam već i rekao. Idemo dole. Stvarno mi je krivo što zauze, jel tamo za mene, ono, mislim, ja sam prvi došao i to, ali nema problema. Okej, čujem skeletone. Čujemo skeletone. Ok, tu je blizu jedan. Koliko čujem. Da, tu je on. Uzijet ćemo malo kola za XP. Lol, ne daje XP, a daje. Ok. Ovdje ćemo samo ostaviti da ispečemo malo ovog raw chickena. Tako da ono da bude to sve fino. Da, logično da je dozvoljeno. Logično. Na koju smo visili na 47, ali tu su oni blizu negdje. Samo trebam fino da ovo pogodim. Ok, znači ovdje je nešto. Super. Oh my god, ljudi. Oh my god. Ok, lol. Da li mi je dao toliko? Ok, imamo i irona sve. Super. Super. Imamo irona za ispeći, imamo sve. Tako da bit će dobro. Valjda. Samo da nas neko ne targetuje što bi bilo loše. Ali, ok. Valjda neće. Potrućemo se, znači da se fino sakrijemo.
Okej. To smo sve uzeli, nije frke, nije frke. Treba nam hrani. Otićemo gore samo da još pokupimo to malo hrane što nam je ostalo. Moramo znati fino iskoristiti ovu hranu, pošto je ovo baš vanila. I bit će zazvonuto ako ne budemo imali. Tako da ono, ja sam već izgubio 9 srca, što je loše. Ali okej. Okay. Odnosno, izgubio se jedno srce, ostao sam na 9. Tako da ono, zašto? Zato što mi je Skeletor motherfucking dao preveliki hit lore. Bukvalno ga je ono napunio do kraja, hajde da kažem. Valjda niko neće ovdje da bude blizu, pošto bi to stvarno bilo glupo od strane igrača, tako da... Tako bar ja mislim, jel? Okej, znači ovo sve možemo sada pobacati ovdje. Tu ćemo staviti fin da se sve peče. Ovo Irona, okej. Nije loš. Nije loš, ljudi moji, za sada. Imamo ovdje dosta Irona. Oh my god, Witch. Lol. Da li je moguće da je Witch ovdje? Lol. Moramo je zatvoriti. Ali ne znam kako će to uraditi, pošto ona može da, ne znam da li sada može da to fino da izleti i da me pljasni onim potionom. Op. Ok. Morat ću mi fino zatvoriti. Samo da provjerim još ovu stranu. Ok, tu imamo vodu, što je dobro. Treba nam bucket, imamo sve. Ok, nije loše, nije loše. Ovo sve ide prema dole. Potrućemo se, ljudi moji, izvinjavam se, znači ako sam tih, pošto se skoncentrišim i malo sam umoran, tako da bitno je da mi budemo full iron. Ono, od prilike. Lol. Dobar lag. Lag je bio OP. Lag je bio OP, my friends. Ali okej, okay, nije frke, nije frke. Nema tu problemčića za nas. Treba će nam dosta cobblestona da u fino lavu sklonimo i tu ćemo to sve prosuti. Lol, šta je ovo buraz? Da li je moguće? Ne razumijem. Bio sam stavio pečicu sve. Sve sam bio stavio pečicu. Eno, kad on piše šta je dobio. Lol. Lol, gdje je sad ona? Nešto laga, nešto nije normalno. Nešto nije normalno, trenutno, ali okej. Okay. Koliko se da primijetiti. Pošto je baš komplikovan. Game mode, treba se dosta skoncentrisati na sve. Ono, vidjet ćemo. Da, tamo je Witch. Trebamo nekako do nje doći. Da nas ne vidi. Da nas ne zazni ona. Potrućemo se ovako fino. Lol, gdje je sad? Ja ne razumijem kako je izašla. Aha, dole. Okej. Okay. Bitno da znamo. Da je dole. Bitno da je dole. To nam je bitno da znamo, pošto bi se dosta zeznali. Nadam se da ovdje neće biti targetovati, pošto smo blizu svi nekako. Valjda neće targetovati, valjda neće biti toliki botovi. Tako da ono, bitno nam je da budemo full iron, da nađemo makar još nešto. I ono, to je jedino.
Ok, stavit ćemo to još, nije loš, nije loš. Imamo za chestplate, imamo za boots. Ono, može proći, može proći, zadovoljan sam. Zadovoljan sam s sadašnjim gameom. Ok. Pokušat ćemo i nekako otresti. Ok, hajde, to je bilo dobro. Glowstone desna ne treba, redstone ne treba. Bilo je zeznuto da nas je riješila. Bilo bi ono stvarno glupo. Rela YouTube je na 5,5 srca koliko mi se da primijetiti iz prve, znači da ne brojim. Ok, imamo za hlače, treba nam još malo irona za taj helmet. Ok, not bad. Ma dobro, nije bitan HP-ovi što pričaju. Meni je samo bitno, znači Gio je bitno samo da nas neko naraša. To bi ono bilo loše. Za svakog... Oh my god, ne! Da li je ovo realno? Lol! Šta smo našli? Oh my god! Ljudi! What the fuck? Tako imamo, znači, za stringa i za bova imamo za sve. Biće ovo zanimljivo, ljudi. Biće ovo zanimljivo. Nisam bio siguran navoj na ovakvu sreću, ali ovo će biti pre zanimljivo. Sada vam obećavam. Ok, znači, ovo je sada drugi nivo. Ovo je sada bukvalno drugi nivo i ovdje će da bude svašta. Ovdje trebamo naći makar par čestova, što bi nam dobro prošlo. Dobro bi bilo, tako da... ja ću se vratiti tamo da se ne izgubim bukvalno toliko. Ako se sada budem znao vratiti, što će biti jedan od većih problema. Da. Ne znam zašto pitaju ovo sve, ali okej. Ne znam zašto pitaju sve to, ali okej. Nećemo se, znači... nećemo pričati sa njima, pošto smaraju. Ali, šta smo našli, ja ne mogu da vjerim, to je super stvar za nas. I bit će dobro. Ovdje moramo naći, znači, te chestove. Moram naći te chestove tamo. To će biti ono, baš opet, možda nađemo i dijamante, možda nađemo svašta. Tako da, vidjet ćemo. Ok, možemo sada kraftati fishing rod, možemo kraftati bow. Ma ok, nije frka moji momci. Cure, šta god hoćete, kogod prati trenutno. Oh my god, ne vjerujem da smo našli sve. Ne vjerujem, nisu istine, ali okej. Oj, buraz. Nisu ni ovo istine. Da fulim ovako. Pa da. A zašto pričate šta ste našli, pa niste normalni? To meni nije jasno, zašto svemu pričaju šta nađu, to nije humano, znači nisu istine. The Bornex, oh my god, GG. Lol, Bornex je izginuo. Lol. Prva epizoda u drugoj sezoni i jedan igrač je već dead, ljudi. Oh my god, ne vjerujem. Lava je tu presudla. Ali što je tu, dešava se, jeli? Ok, ovdje imamo kao mali mineshaft ili nešto. Dalje je ovo otvoreno. A zašto, buraz? Zašto mora biti otvoren? Aj, nisu istine stvarno. Zašto je sve otvoreno? Taman kada sam ja ovdje, ono mora da bude na vidljivom mjestu. Bukvalno.
sada bi bilo najbolje da odemo prema dole. Pošto može nas, znači, neko i vidjeti sve. Nisam siguran, ne znam šta će. Nismo, ja mislim, provjerili sve ono. Ali okej. Okay. Moram pasti, pošto može se desiti svašta, može nas bilo ko flankovati i pratiti, tako da ono potruca da se to ne desi. Ovdje imamo znači nekakav cave, nešto šta je ovo, ne znam ni ja. Možemo li što uraditi na ovoj... Okej. Tu imamo redstone koji će nam trebati zik sve malo. Da li možemo dobiti ovdje dijamante? Šta mislite vi? Da li je G toliko sretan da dobije ovaj epizod dijamante? Da dobije G u prvoj motherfucking epizodi dijamante? Ok, imamo tu lapsa, nam treba isto za XP i za enchant. Samo mi je znači... Eno ga tu, dijamanti! Pom! Prva epizoda dijamanti for GI, nevjerovatno. Oh my god, nisam se nadao mi. Znači, bukvalno se nisam nadao mi. Ok. Oh my god, ljudi, da li vi ovo vidite? Da li vi ovo vidite, ljudi? Lol. Više od 4 ljudi dijamanata. Lol. 4 dijamanta, ljudi moji, nisu istine. Ovo motherfucking nisu istine. Imamo tu Golda Taman 8 vein, ali nismo uspjeli naći... Nismo uspjeli naći Apple, što je stvarno, ali stvarno loše trenutno, tako da vidjet ćemo. Vidjet ćemo šta će da bude, vidjet ćemo. Samo bilo loše da nam neko dođe iza leđa. I ono. To je jedino, pošto je dosta igrača bilo blizu meni. I ono. Ali zašto pišete? Zašto? Meni ovo nije jasno zašto oni pišu šta su dobili. Tu je botovski, ali okej. Okay. I opet laga. Da, logično. Logično će lagovati, imamo još golda. Znao sam da ću imati sreće sa goldom. Zato što nisam našao Apple. I znao sam da ću imati dosta golda. I to je ono, sada istina. Ali ok, imamo 4 dijamanta koja možemo čuvati ili možemo ostaviti za Diamond Sword ili možemo pokušati naći još makar tu jedan zanđija da bi mogli dobiti, jednostavno da mogli imati za enchanting table, ali ne znam sada da li je to toliko dobro i riskantno. Ne znam, nisam siguran, ne znam šta da vam kažem, hranije nemamo toliko... ne znam. Ništa, okej. Okay. Ostavit ćemo ovdje pječnice. Pječnice ćemo tu da ispečemo ovaj gold koji nam je vrlo, vrlo, vrlo potreban. Imamo 4 dijamanta, kraftat ćemo sebi diamond sword. Pošto je on 7 attack damage. I on može nam dosta pomoći, kao što vidite, lakše je. Ali slabi smo sada. Sada smo baš slabi u toj hrani, pošto nisam. Mogao sam, znači, dosta nije da dobijem još malo hrane. Ali, ono, nije da je riskantno. Nije da je toliko riskantno. Ali moglo se svašta desiti. Eto, ne bi došao ovdje gdje sam sada. I ono, to bi bilo loše. Ostat ćemo to sve za poslije. Treba nam irona da se ispeče malo. Irona nam treba, okej, 16. Okej, ljudi, koliko imamo? Imamo 10 golda, taman bi to dobro došlo za jedan apple. Ali šta je tu je, ne može sve biti po našim, jeli? Sada kad bi ovdje imali još dajmoda, to bi bilo sick, ljudi moji. To bi bilo sick.